A sad, dragi moji YouTube-ovci, čitam komentare. Aj sad da vidimo šta kaže. Production MPG je ostavio komentar. Samo razmišljaj tako i nećeš ti nikad imati decu niti ženu i bit ćeš nesrećan do kraja. Jedi sistem. Kale komunac. Kale se vozi na triciklo, Kale ukršću ti triciklo, kaže the mercenaries rokan. Što si pametan. Several months later. Dobro jutro, dragi moji YouTubeovci, evo, čist materijalni svet. Voziš bicikl, voziš i ostaviš i oni ti ukradu. Eto. Što si pametan. Čista gordost ljudi. Ja sam Superman. Round 2. Nije lako. Ovo je prva. Ali tanka je malo je onako... Pa sam dodao malo brašna. Možda treba još malo brašna da se doda. Malo samo. Malo. Minimalno. Spavaš do podne. Nećeš da ideš u školu, škola pred nosem, 10 metara, ne ide u školu. Nećeš da izađeš nigde, spustio si roletne, ko da si ukrao krompir neki. A tražiš, presudiš koliko si... A šmrčeš, a? To radiš, a? Nećeš kupiš burek sebi, kao da kažeš roditelje, hoću 500 dinara. A za drogu imaš pare, za to imaš, da? Što ne uzmeš čaj od nene? Nego smrčeš drogicu, brate. Nije ti lako, kako ste vi ovako? Pitaj ga. Nismo kao ti, a tu... Ali ti se trudiš, ti budi ko ja, budi jak, kao aleva paprika. Evo naše devojke, naše lepotice. Viš one sad stide se, a imaju 13 godina. Trudimo se da budemo srećni u Srbiji sa 200 evra platom. I krompir salatom. Život je lep, jedi Eurokrem, devojčice. Jedi Eurokrem, Evo, sreo sam i na dvije divne drugarice koje se smeju i trebate i vi da se smijete, a ne da budete kao neke trske u šumi. Evo, ova devojka je tužna. Devojko, ne budi tužna. Smej se, jedi glubenice. Drugarice, ne budi tužna. Druže, nasmej se. Nasmej se, drugarice. Ti je skućala s kartu. Jedi banane, drugarice. Jedi grejpfrut. Jedi buranije. Jedi iz konzerve ananas. Ne budi tužan. On mrzi druge da bi voleo sebe. Ma koga jebe bre? Nek se polije benzinom sam, ali žao mi je benzina, skup je benzin. Doći će apostoli koji su izabrani, oni će vladati ovim svetom i ovom malom planetom. Ljudi ne treba da se mrze, treba da se vole i mjesto nekad treba da posole. Sve odvrni, nek iscuri voda, pustiš vodu sa svih strana i ventila, česma i kupaš se. Nek ide kod komšije vode, nek si ono okupa malo. Živeo komšija, živela voda, živela poplava. Wow! Da nema poplave ne bi bilo ni nas.
Šta mislite o izborima u Srbiji što se svake godine, svake druge godine, izbori u Srbiji, da je to u redu? Za i napolju. Što si takav čovjek? Evropi shvatili. Što si takav čovjek? Za i napolju te bijem. Koga? Nasilje. Što si takav? Što si takav? Napolju. Što si takav? Sada napolje. Ja pitam ljude za izbore u Srbiji. Šta hoćeš? To je Srbija. Šta? Aj beži napolju. Šta? Ja vas pitam, u izbori u Srbiji, šta mislite o tome? Malo bi. A? Neće niko da stane uz mene ni ništa. Dobar sudar! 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 To je bio vršina za budućnost. Ovo sam se istresto, jebi ga, iz gaća. Istresti gaće! Stresti gaće!